da nađeš vodu u pustinji, mi znamo da pored putovanja s izletnikom imaš još jednu veliku ljubav, a to je pozorište, pa i daske koje život znači. Bi li ti nama sad nešto iz tvojeg bogatog repertoara ispričala? Mislim, lično meni njena balerina je za sva vremena najbolja. Mi smo želele da ovaj razgovor sa Keti ne bude ona. Mi smo želele da ovaj razgovor sa Keti ne bude pa šta je tebe podsjetno, pa šta kako si ti doživjela i tako dalje. Nego onako kao u autobusu, prvo strogo, ko je kasnio, a sad jedna pica. Mi se spremamo za Crnu Goru. Imamo koktel posle ove božanstvene proslave, bar ja tako mislim. I možda će Sokić da bude vruć, zato što nemamo rashladni uređaj. Pa možda ćemo i tamo da dobijemo vruć Sokić, kao što mi je taksista jedan ispričao. Kaže, odem ja u Crnu Goru, negde na primorju, i kaže keleru, molim vas jedan sok. I on donese, kaže, on vruć. Ja kaže, molim vas donesete mi leda. Kaže, Jado, hoćeš i sučuke da ti donese. Tako da, naši budu strpljivi koji budu sa mnom išli za Hercegovinu, Crnu Goru i Albaniju, da ne traže i led, jer mogu da dobiju i sučuke. Kada vas očekuje taj put u Crnu Goru? 23. maja, 22. ćemo da obeležimo našu krsnu slavu, Svetog Nikola Letnjeg, našeg velikog zaštitnika, uvek se molimo mu pred put, Svetom Iliji molimo se za lepo vreme i onda 23. krećemo devetodnevno jedno lepo putovanje, vrlo sadržajno. Pozivam sve oni koji se nisu sedlili da se što pre jave, moramo da potvrdimo boravke u hotelu, a pitanje kad ćemo ponovo da pravimo taj izlet, sigurno će da prođe mnogo godina. Ja ću samo da pitam Keti kako bi ona u dve proste rečenice opisala izlet. Izletnički. Hvala Bogu što postojimo. Čak nije ni prosto proširena. Hvala, Kerti. Čekajte, odzelište vici. Jeste. Ne znam odakle da krenem. Ajde da krenem, mi imamo ovde dragu gošću koju ja želim da pozdravim. Rodiku Gurevski, koja sa mnom otvara dvorce u Blandištu. Ona nam je bila i prvi voditelj i vodič i koja nam je predstavila dvorce, Hajdučicu, Konak, Jagodić i Kapetano, ja to da izređam. Tako da, pošto je tu nama drag gost, onda moram, a ovde nije bilo folklora nešto vojvođanskog, ajte da ispričam ono za Lalu kad su pitali, Lalo, što više voliš, tumor na mozgu ili da se oženiš sa Sremicom? Pa kažete, molit ću lepo, tumor na mozgu. Pa zašto Lalo? Pa možda će biti dobroćuna. Imam za ova naše dva prijatelja, Radmila i Ljubomira iz Majdanpeka, naši divni prijatelji, a Radmilo, koga mnogo dugo godina poznajemo, koji nas dočekuje, sačekuje, koji je jedna posebna priča u tom Majdanpeku, znači i da piše, da se bavi pisanjem, travkama, kuvanjem, mislim sve ste na ono 10 u 1, nema sam ni jedan ovaj vlaški vic, u stvari imam, da se ne uvredite, pitaju, kaže, kad Vlajina spava sama, kaže, samo u grobu. Znači da vole ljubav, to je pitanje. Ja moram da se nadoži, nadam se ti nekako isto od njega sam čula i ono drugo, kaže, Vlajina da svakome, kažu, kako? Pa pitali Vlajna o tu istinu, pa kaže, jeste, kako da ne dam kad znaju da ima. Moramo za našeg ljubljenog popu, mi ga zovemo, ja obično kažem za popove da su to sveštenici, ali mi ga zovemo popa iz Milja, popa Mileta iz one protojere, malo zvornički Mileta, i koji nas uvijek lepo sačeka, dočeka, i to je popa koji daje, da znate, redko koji popa daje, znate, ona daje pope ruku, kaže, ne da mi on se udavi, pa zašto traži joj ruku? Mislim, hoću da vam kažem, ali popa nije takav, ali zato ću za popu jedan drugi vic, on ne pripada tome, ali moram i za njega prosto, u znak dobrodošlice. Desi se sudar, pogine vozač, pogine sveštenik, dođe gore kod Svetog Petra, Sveti Petar kaže, popu, ti ideš u pakao, a vozaču ti da ideš u raj. Pa kaže, zašto pope, pa ja sam vaš čovjek, ja sam vaš sluga, kako ja mogu da idem u pakao, kaže,
sveštenika. Kaže, ti kad držiš službu, svi spavaju u crkvi, a kad vozač vozi, svi se krste u autobusu. To nije to mladom. Leskovčanku dobit ćete je. Leskovčanka bila u Beograd, pa se vratila u Leskovac, pa došle komšike da ispitavaju kako se provela. Pa kaže, u Bavarskom se provela. A jeli, gde su te ti tvoji vodili? Pa kaže, vodili me na nešto što gu zovu balet. Pa kaže, šta ti je to gu? Pa kaže, ne znam gu, kaže, ali mi kupismo karte, dođo smo i sedo smo. Upali se crveno fenjerče. Podigu se crvena piranjka. Onda izađe jednom muškinjavom, sve upirnuto u čaraku, a ono stvar zavezaja za vrat. A onda ko izađe jedno ženskinjavo, kratko su knjiče, pičićmo se biti. I onda ko to muškinjavo uhvati tu ženskinjavo, pa ga podigu, pa ga raspečigu, pa ga omirisagu, pa kaže nikuda za mene, pa ga frljigu. I onda kaže, spusti se crvena finjanka, firanjka da Bošte svet ne gleda rabotu, utrnu se crveno fenjerče, a mi pljeskasmo, pljeskasmo i ne znam za koji 3000 dasmo. Svaku akciju, tu je prva, da podrži finansijsku akciju, gospođa Zorica, mi je zovemo Zoka Aurora, ali Zorica Cvetković. Posle toga je trebalo bi da bude najstariji član 40 godina, gospođa Koviljka, da li je tu? Inače, samo da kažem, Koviljka je Ketina majka. Pa ne možeš. Meni je to jako važno, jer ta je žena da se ono... Neka otac je na izvrtu. I neko nese jedan poklon koji sam zaboravila.
onda imamo dalje, da kažemo, saradnike koji nisu predsjedništva, daju veliki doprinos izletniku. Anka Stanojčić, koja nam vodi sajt. Sve one lepe priče i lepe slike vidite na sajtu, zahvaljujući Anki. Ja mislim da nisam najsadno da kažem, pošto su hteli mene da iznenade, Slavica i gospođa Dragica Pantić, one su skupljale utiske o izletniku, od njih je to počelo, pa bi ja zamolila gospođu Dragicu Pantić da izađe i ona. Evo ovo dama prva posle mene, najstarija članica. Ja sad moram da uzmem sebi zadovoljstvo, svi ste zaslužili, pazite, ja kad bi sam počela da spomenem Živkoviće, koji slikaju nas, koji na YouTube imaju svoj doprinos, Savovići, Žiža, koja je gostila ne znam koliko naših grupa u svojoj kontaktovnoj. I mnogi drugi koji su godišnji članovi, sad ne mogu baš sve da popravim, ne bi želela da nekoga izostavim. Svi ste vi zaslužni zašto izletnik postoji. Svako od vas dao je svoj doprinos izletniku. Ako ništa drugo, onda bar putovanjima. Mi smo prozvali dame i gospodu, upravo što su dali neki svoj doprinos, prosto više, a ne možemo svi naravno ni da učestvujemo. Nadam se da neću nekog da preskočim, ali evo videla sam sada i gospođu Nadu koja je vodila dnevnik nekoliko godina i pisala o izletniku. Ništa, poklon ćemo drugom prilikom, pogrešan poklon. A što da radimo, dešava se. Kom je kriv, ja sam u brzini ostavila ga i to je to. Nema veze, poklon je bio za gospođu Zoricu Cvetković. Nije došla na skupštinu, donela poklon, sad nisam donela, želela sam da je predam. Za sve ono lepo i dobro što je uradila, ja ću morati da odam u Auroru, jer prvi izlet da joj predam. Da pozdravimo naše predsjedništvo, oni koji nesebično daruju svoje vreme, svoju energiju i svoje znanje, da bismo eto mogli lepo i uspešno da putujemo, da se družimo i da ovaj život lepše živimo. Thank you.